Metar i po do Cezara je urnebesna komedija koja na scenu donosi neobičnu priču u srpsko-rimskom stilu o kasapinu Milanu koji je bez posla i traži skriveno rimsko blago na arheološkom nalazištu Viminacijum, a nalazi samo nevolje. Umesto spasonosnog blaga iz iskopine i mašte junaka izranja lepa Rimljanka Rea. Predstava obiluje istorijskim podacima iz perioda Rimske imperije uz dodatnu komičnu notu. Svakako zabavan komad za gledaoca, ali i za glumce. Bilo je zabavno spremati, zato što Lepomir Ivković i ja smo jako dobri partneri. Razumemo se na sceni, se jako dobro razumemo. Ovo nije jedina predstava koju smo nas dvoje igrali i sigurno neće biti poslednja. Evo, nadam se da ćemo uskoro raditi nešto novo. I kad se s nekim razumeš, danas smo čuli, baš nam je lepa priča usput kad smo dolazili, neku anegdotu naše kolege Branislava Platiše koji kaže, eto, ponekad su kolege, partneri su zapravo prepreka u predstavi. E sad, Lepi i ja jedan drugom nismo prepreka, nego smo saradnici i zaista izvanredni partneri. I onda kad imaš tako dobrog partnera, onda se igraš. Pozorište jeste jedna velika igra. Predstava ove godine slavi jubilej, 10 godina na sceni. Ona je nastala 2006. godine kao, nazovimo, profesionalna predstava Centra za kulturu u Požarevcu i to je bila jedna želja da se pokrene upravo ta inicijativa oko profesionalnog pozorišta. Ona, kao što vidite, govori o našem brendu, o Viminacijumu i govori o jednom vremenu tranzicije koji su mnogi osjetili i o jednom beznađu i o želji da postoji nada za nečim boljim, da će se svi problemi rešiti. Drago mi je što je publika u Knjaževcu večeras baš ovako lepo reagovala, što je prepoznala i sama neke stvari i eto, hrabro je za neku dalju saradnju. Ulogu lepe Rimljanke Reje tumači Marija Veljković koja, kako sama kaže, u Knjaževcu igra pred svojom publikom. Ovo nije prvi put da igram pred svojom publikom. Dakle, meni mama i tata žive ovde, baba mi je odavde, tata mi je odavde, tako da sam ja svoje raspuste provodila ovde, a sada moja deca provode leta i zime ovde kod babe i dede. Tako da, zbog toga je moj grad. A inače, nije prvi put, ja sam ovde igrala nekoliko puta i uvek je divno. Stalna postavka predstave Lepomir Ivković i Vesna Stanković, dok se glumice za ulogu Re menjaju iz jednog lepog razloga. Imali smo sreće i sa glumicama koje su igrale Reu. Ovaj put je vaša zemljakinja, Marija Veljković, koja je zaista izvanredna, duhovita, zabavna, prijatna, vrlo darovita. Međutim, ona ide sada na jednu malu pauzu, pošto, eto, to jeste jedna moja lepa priča. Ovu predstavu igramo 10 godina, Marija je peta glumica, Marija je četvrta, sada imamo već petu glumicu koja igra. Sve zbog jednog lakog razloga. Jeste, svaki put dođe mi glumica godinu, dve dana i ostane trudna. I kažem, evo, lečimo sterilitet, igramo Cezara i igraćemo sigurno bar još 10-15 godina. Pošto je svaka ostajala u drugom stanju, Vesna je uzela mene, jer imam dvoje dece, i pretpostavljala je da bar skoro neću imati više. I eto, desilo se, ja sam sad šesti mesec trudnoće, odigrala sam ovde zato što mi je Knjaževac poseban, ići ću na pauzu od nekoliko meseci i eto, mene na proleće opet. Predstavu Metar i po do Cezara režirala je Vesna Stanković po tekstu književnika Slaviše Radovanovića.